Dobar dan. Dobrodošli u još jedan vlog. Januar, 21. 21. januar. Još uvijek nisam da izašla posle svega onoga. Tako da prvi dan sa šminkom. Idemo napolje. Samo hoću da vam kažem da se sada tek više manje oporavljam od svega. Prvi put pričam pred kamerama. Mislim, ono kao, našminkala sam se sad, jedno sam izbacivala 2-3 storija, bez šminke, to je to, ali evo sam ovdje. Ali evo, da uđemo u normalnu kolotečinu, nadamo se. Uglavnom, nadamo se povratku moje energije koje nema, mislim da se vidi po mene, ja uglavnom se na front kameri i vidim da sam sva, mislim, vidim se u očima, ali da, koliko mi nije dobro od svega što se dešavalo. I koliko me potreslo, iskreno. Ja sam još uvijek u šoku i kažem još uvijek se nisam oporavila, ali ovo je prvi put da sam se našminkala i prvi put da izlazim 21. januar. Ono se desilo od 4. na 5. Izlazili smo, išli smo odavde do stana. Bili smo tamo neko vrijeme kad je bilo najopasnije, kad je bilo ono pucnjava, kad su čistili, kad dve noći za redom konstantna pucnjava, treća noć onako. A Goša jednu noć uopšte nije spavao, zato što je sve to čuo. Strašno što smo preživjeli. Ali strašno. Da, oni koji su trebali da nas zaštite to nisu učinili. A glavni čovjek grada je negdje nestao, u petog je rekao ujutru da je sve super, sve u redu i onda je nestao. I još uvijek je na postu, tako da ja zato pizdim iskreno i ne znam, ovo stvarno normalno nije. Uglavnom, ajde, bit ću malo veselija kao probat ću da ne pričam o tome. Ali kad se razmisli, znači sve je bukvalno katastrofa. Uglavnom, idemo sutra, preksutra imamo neka slavlja, idemo da kupujemo poklone. Idem da uzmem torbu, rešila sam da zamenim torbu, uzet ću ili crnu ili onu krem ili ti belu, jer mi izgleda bolje. Dobili smo odgovor od Saint Laurenta, da, ajde pričat ćemo poslije, uglavnom, to se dešava zato što stoji torba na polici, pa je ovo ovako, zbog toga je onako, ja rekao, neću da kupim torbu koja je, mislim, danas je torbu koja je kao felerična, ajde da kažem, nije felerična, kao to se dešava, uglavnom uzet ću drugu, jer mi se sviđa ove dve, a onu mogu samo preko ramena da nosim, iako je bolje boja top, ali ne mogu onako dva puta da prisavim pa na ruku. Uglavnom, tako sam rešila, vidjet ću koje od one dve može tako na ruku da se nosi. Uglavnom, crna uvek ide u sve, bela uvek ide u sve, tako da je. Tako nešto sam rešila, idemo i to da uzmemo i to je bilo to, ali evo, legla sam, nisam ništa jela 12 sati. Muž treba stigne jer je odveo Lava prvi put u obdanište. Deca treba od ponedjeljka kad krenu u školu, svoj vreme smo imali online obučenje, tako da bukvalno sam ludela. I nadam se da će se nešto promeniti i da ću se ja vratiti u staru Milicu. Stvarno se nadam. Uglavnom, stay with me, bit ćemo veseli malo kasnije. Kožu možemo gledati? Sada se. Pominjaju se kako je za stisku, pa vidi. Možda kaže da ne poziram, ali ja se suprotstavljam. Napravila sam maleni video, nadam se da će biti dobar deo za reel, pošto za reel će mi trebati više. A muž kad me snima, on me snima 3 sekunde. Tako da ćemo malo kasnije da dodamo, idemo da doručkujemo. Au! Sada sve mirno, ali osjeća se ovdje obično tepuna, petak je i jedna velika ovdje i još jedna stoji, to je to. Ovo sve ostalo su radnici, tako da ne znam šta kako je, ne znam kako je na drugim mestima, vidjet ćemo malo kasnije. Uglavnom, ručkamo, neću vam to ništa snimati, samo sam htjela da se javim da bih skupila materijala za decu. Ne pričamo ošto s njim, samo kad se znamo gdje se kao snimam. Vidno, uglavnom idemo da radimo kratak poklon, posle idemo kod moj kozmetičar, kako da radim spomnik. Rešila sam da hoću konačno da vratim svoj piercing. Bila sam razmišljala i mislim, posle 4 trudnoće stomak, naravno nije kakav je bio, ali posto kože.
A razmišljam operaciju baš da radim sa doma. Ne znam, nisam sigurna, mogu, ali ono. Tako da, sad neću, možda godinu za tri, ako bi rešila, ali za sada stavljam piercing koji obožam. Tako da, tako neki planovi na sledeću nedelju. Ljudi, kupili smo poklon. Sofija, vidim Sofija mi povedla, neka stoji. Gospodjica mi beži. Sofija, neka stoji. Dragi moji, bili smo u Gosti Plazi, bili smo sad na kafi, bili smo do kofi, ne znam gde smo bili, kupili smo poklon. Idem za sat vremena, idemo još jedan poklon da kupimo tati i idemo za sat vremena, imam, kažem, da radim malo uvlažnjenje lica, radim stomak, da ga spremim za nešto što će biti za koje dalje. Ljudi, evo. Gosti sam ceo. Sofiji. Naša omači, posle idemo da vidite gde su sve razbili i spalili. Vidjet ćete zato što mi je tamo potrebno da trebam da radim procedure. I stigli smo, ovdje je sve mirno, tako da, jej. Dragi moji, stigli smo, sve se stići doktorka, uglavnom skinut ću šminku toko da ću biti nema što jako lepo za snimanje i bit ću sva ubodena, ali dobro. Uglavnom ovo halje nema, ja mislim 9 godina, od prilike tako, tako da sedela sam se pa sam obukla. Ljudi, da se javim, evo stigla sam, sad ćemo da skidemo šminku, dogovarala sam se šta ćemo sve da radimo, tako da krećemo. Ej, dragi moji, da se javim, danas ne znam koji je dan od onog snimanja vloga i svjetla katastrofa. Uglavnom, da vam pokušam, nisam još ni raspakovao što sam ona bila kupila u Mixu i malo kasnije idemo do tržnog centra da pokupim torbu, da vidim koju imaju, da li mi je ono belu ili crnu ili neku drugu, ne pitam, mislim, nije belu nego ona krem belu i svetko randu. Uglavnom, da vidimo što sam ja kupila od šminke, tipa za pas, kako se kaže. Što se tiče stomaka, da, što se tiče procedure koje sam radila za stomak, mislila sam da će brže da zaživi, kako se kaže, na srpskom ne znam, ali neće, tako da piercing sigurno odlažem za još nedelju dana, moram da vidim kako će se stomak ponašati, kako će se koža ponašati, da bih vidjela da li ću odmah to ili ću produžiti sa tom procedurom ili nešto treće, uglavnom, mrda moj piercing, ali dobro, nebitno, inako je januar još uvijek, da imam vremena, da ga stavim još mjesec dana sigurno, pa posle da zaživim. Uglavnom, kupili smo šta? Kupili smo jedan tamni puder, zato što imam jako svetle kući, pa ću onda da mešam. Uzela sam ovaj finish mat, uzela sam još jedan puder, ovaj, koji je kao malo lakši, koliko ja provaljam. Isto je tamniji, zato što, kao što sam rekla, imam svetle već, tako da... kako je tečan, dobro, zašto je ovoliko tečan? Mislim da ne bi trebalo ovo da je ovoliko tečan, never mind. Njega, obično moju olovku zabrao, uvijek pitate koja je boja, ovo je Ash Brown. Ne vidite li, Ash Brown je. Dalje uzela sam bronzer, malo tamniji i uzela sam olovku za usne, mislim da je ovo ona koju sam koristila ranije. Uglavnom sad malo menjam boje ustana, to jest boju karmina ili čega već. Uglavnom to je to. I što idem sad dalje da se spremam, nokti. Nokti su od 10. decembra, samo da znate. 10. decembar, mada nije toliko strašno, ali tek sam u sredu zapisana, bila sam zapisana prošle srede, ali bili su zatvorene neke ulice, što su možda, htjeli su ponovo neki nemiri da krenu, to jest ljudi su htjeli da se ponovo okupljuju, tako da su zatvorili, tako sam pomirila za još nedelju dana. Uglavnom, ako budem našla nešto ranije, onda ću raditi, ako ne, onda radim u sredu. I još uvijek nisam komentarisala celu situaciju ovoga što se dešavalo, verovatno svi znate, mislim ne znam, neko zna, neko ne zna, ali ja sam, kažem, još uvijek u nekoj vrsti šoka i nekako mi je zajebano da pričam o tome, tako da ništa. To je sve što ću komentarisati, psihički, emocionalno, polomljena, mogu tako da kažem, zato što ja sam bila... Ja sam dete koje se sveća 99. i svega toga i onda nekako to je ostavilo isto veliku traumu na mene. Plus sve ovo što je bilo, samo što sad nisam dete, već imam 4 dece i trebam da razmišljam o njima, o njihovoj budućnosti, trebam da budem ta koja će ih zaštititi, mislim, možda i ja.
Tako da, znate, kada neko može da vam uđe na kapiju i da ne znate da šta može da se desi, jako strašne stvari, jako. Tako da, eto, ništa, vidimo se sledeće nedelje ili za koji dan, potrudit ću se da budem aktivnija i da ispričam bar nešto. Ljubim vas puno. Ćao.